Dobro jutro, gledate i slušate Kaži prst. Ja sam Tatjana Aleksić, a naš današnji gost je Zoran Babić, šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini Srbije. Dobar dan, hvala vam što ste došli. Dobar dan, hvala vama na pozivu. Možda sam u ovoj najavi trebala da dodam i bivši šef Vaterpolo Saveza Srbije ili u ostavci predsednik Vaterpolo Saveza Srbije? Moja ostavka na mesto predsednika Vaterpolo Saveza Srbije je konačna, tako da nema potrebe za prefiksima ni bivši, ni u ostavci, već neko koji je odgovorno i dobronamerno i prihvatio i kandidovao se na mesto predsednika Vaterpolo Saveza Srbije. Zašto ste podneli ostavku? Zato što želim da se ponašam odgovorno, zato što stranka kojoj pripadam, Srpska napredna stranka, se ponaša odgovorno, zato što je i gospodin Aleksandar Vučić primetio i ukazao na problem velike politizacije sporta i prisustva političara u sportu. U sportu ima mnogo problema i u klubovima, i u savezima, Izabrani ste pre samo dva meseca. I vodili ste kampanju, rekao bi se, sa puno entuzijazma, uvereni Naravno. Da vam je tu mesto, da ste pravi čovjek, da vodite Vaterpolo Savez Srbije. Šta se promenilo za 60 dana? Apsolutno se ništa nije promenilo. Kao što sam tada želeo svojim znanjem, iskustvom, kontaktima, ljubavlju prema tom sportu, odnosu ka rešavanju izazova, a mnogo je problema u Vaterpolo Savezu Srbije i tu ne mislim samo na materijalne iznose i opterećenje dugovima, već i na međuljudske odnose koji su, nažalost, poremećeni. Ja se nadam i voleo bih da ljudi u samom Savezu koji su obeležili epohu vaterpolo sporta imaju mudrosti i imaju želju da zajednički rade na unapređenju, kao i tada, tako i sada. Ukoliko je problem pojava politike i političara u sportu, ja ću biti prvi, Srpska napredna stranka će biti prva koja će se povući iz svih saveza, iz svih klubova. Ta praksa nije od juče. Odavno su političari u fudbalskim i klubovima i savezima. Ali jedno moramo da prekinemo sa takvom praksom. Moramo saveze i klubove da ostavimo sportistima. Zašto ste se kandidovali pre dva meseca? Ista situacija je bila. Da li biste podneli ostavku da vas nije pozvao Aleksandar Vučić da to uradite? Gospodin Aleksandar Vučić je čovjek sa najvećim poverenjem u našem društvu. Gospodin Aleksandar Vučić je predsednik stranke kojoj ja pripadam. Gospodin Aleksandar Vučić je moj prijatelj. Naravno da smo u razgovoru dvojice ljudi koji se razumeju o gotovo svim tačkama i o gotovo svim stvarima koje se tiču i naše stranke, ali i našeg društva. I naravno da ću prihvatiti poziv odgovornog čoveka koji rešava... I da li ste se s Aleksandrom Vučićem konsultovali pre nego što ste se kandidovali za predsednik Vaterpolo Saveza? O motivima, o razlozima, o tome zbog čega sam želeo da uđem u Vaterpolo Savez, naravno da pomognem, a ne da bih koristio savez radi lične promocije, radi bogaćenja i bilo čega. Naravno da smo razgovarali i o kandidaturi, naravno da smo govorili i o svim izazovima i o rešavanju materijalnih stvari samog saveza, ali i o prisustvu politike i političara u savezima i u sportu, koji smo i tada videli da je pogrešno. Zbog toga sam ja svoje pojavljivanje u samom Savezu i oročio do neke 2016. godine, do toga da Savez, međutim, nagomilali su se, ne mogu da kažem samo zahtevi. Šta se promenilo u vašoj motivaciji u ta dva meseca? Motiv je isti, da pomognem. Tada da pomognem prisustvom, angažovanjem, sada da pomognem kao znak da sport treba depolitizovati. I ja ću biti prvi koji ću se odreći funkcije, ja ću biti prvi koji će se odreći fotelje, ali ću zato pozvati ne samo članove Srpske napredne stranke koji će tako uraditi i svih klubova i svih saveza, već ću pozvati
I kao i što sam pozvao u mojoj izjavi kada sam podnosio ostavku, i tada ću pozvati sve političare i sve ljude koji se bave politikom iz svih stranaka da se povuku iz saveza. Jel vam je možda motiv bio za kandidovanje, ne za ostavku, taj što vam je protiv kandidat bio Aleksandar Šapić, tadašnji šef beogradskih demokrata? U trenutku. Jel vam je bilo važno da pobedite demokratu na tom mjestu? U trenutku kada sam se kandidovao za predsjednika Vaterpolo saveza, niko drugi se nije kandidovao. Istina, i kandidatura gospodina Šapića i moja kandidatura je došla u Savez bukvalno u jednom satu su došle obe kandidature. Mislim, jer su motivi bili politički, motiv, a ne sportski. Motiv, i nisam mislio, kao što sam i tada rekao pre dva meseca, tako i sada mislim, da tada nije postojao protiv kandidat. Niti je Šapić bio moj protiv kandidat, niti sam ja bio protiv kandidat gospodinu Šapiću, jer mislim da obojica imamo, iako se politički razlikujemo, izuzetno razlikujemo, da prema vaterpolu smo gledali na isti način, sa željom da pomognemo. Tako da, apsolutno nije bio motiv da bilo koga pobedim, da bilo koga odstranim, već je motiv bio jedini da pomognem. I tada, i sada da pomognem, što ću biti prvi koji će se odreći funkcije, što će Srpska napredna stranka biti prva koja će depolitizovati sport. Iz Vaterpola saveza odlazi Aleksandar Vulin, on je... Istog trenutka je gospodin Aleksandar Vulin podneo ostavku na mesto člana Upravnog odbora Vaterpolo saveza Srbije. A šta će biti sa Slavišom Kokezom? On je u Zvezdi, on je član glavnog odbora i mislim da ima neku funkciju u gradskom odboru Srpske napredne stranke. To morate da pitate gospodina Kokezu. Svaka ostavka je lični čin, a verujem da će svi uraditi, svi članovi glavnog odbora će prihvatiti poziv gospodina Aleksandra Vučića u depolitizaciji sporta. Da, dobro, znači tu ta depolitizacija je sad ostavljena da bude lični izbor, pa vaš izbor je ne, da odete. Depolitizacija sporta je stav Srpske napredne stranke. Depolitizacija sporta je stav gospodina Aleksandra Vučića, predsednika Srpske napredne stranke. Ostavka je lični čin. I ja sam prvi koji sam to puna srca i čista obraza uradio i na ovaj način, ovim činom, očekujem i mudrost, očekujem korektnost, očekujem da i drugi ljudi iz drugih političkih stranaka tako nešto urade, da rešimo bar jedan deo, bar jedan segment nagomilanih problema u našem sportu, da pokažemo... Da niko za sad još nije poslušao Aleksandra Vučića, pa uključujući evo i članove vaše stranke, a da ne govorimo o koalicionim partnerima. Pa znate šta, koalicioni partneri mogu da... No, koalicioni partneri, nema samo koalicionih partnera u sportu. Gospodin Dragan Đilas je dugogodišnji predsjednik Košarkaškog saveza Srbije. Je li to zapravo vaša motivacija, ta da depolitizacija sporta je zapravo način da kažete Draganu Đilasu, odnosno da vam je zapravo želje da Dragan Đilas ode sa mesta Košarkaškog saveza Srbije? Depolitizacija sporta i moja ostavka su način da uredimo naše društvo. Da nemamo milion fotelja. Zato što se u tim foteljama nismo ni rodili, nećemo u njima ni završiti. Sport moramo da prepustimo sportistima, bivšim sportistima, velikom broju entuzijasta koji bukvalno nose na svojim leđima sportske klubove u bilo kojim sportovima u Srbiji. Teška su vremena, teško se finansiraju klubovi, teško se finansiraju savezi. Ovo je jedan od načina da sport ostavimo sportistima i da ovu državu uvedemo u porodicu. Pa da, pa hoće li političari ostaviti uređenih naroda? Sportistima. Ja sam to uradio. Srpska napredna stranka će to uraditi. Da li će to uraditi drugi? To zavisi od njih. Da li im je važnija fotelja, lična promocija, to što će sačekati naše sportiste i što će sačekati zlatne medalje i pehare koje nisu oni osvojili, nego su osvojili ti momci i devojke na terenu. Sportisti su osvojili. Pa ako osvajaju medalje, neke i sportisti i dočekuju. Nemoj da to rade političari. Dobro, a trebalo da se Aleksandar Vučić umeša u tu priču da bi to konačno krenulo da se rešava? Zar nije to nekako to opšte prihvaćen kao stav da političari treba da izađu iz... Pa dobro, ako je bio opšte prihvaćen stav, zbog čega tako nešto nije, takva praksa nije bila i do sada? Pa recite mi... Zbog čega nije bila takva praksa i do sada? Recite vi meni, pre dva meseca ste se kandidovali za predsednika Vaterpola. Iz istog razloga, kao što sam se i tada kandidovao da pomognem, oročavajući svoje
prisustvo u Vaterpolo savezu Srbije dok se finansijski problemi koji su iznos od 1,3 miliona evra ne budu reprogramom Dobro. I korak po korak budu rešili do 2016. godine, koja je jako bitna, jer se 2016. godine održava i Evropsko prvenstvo u Beogradu i Olimpijada. Naravno, ovo povlačenje ne znači da ja neću i dalje biti prijatelj i sporta i sportista, vaterpolista i vaterpolo saveza. Naravno, i da ću na svaki mogući način pomagati, ali ne opterećujući svojim imenom i prezimenom i funkcijom i poslom kojim se bavim, ne želeći da opterećujem taj divni sport. Dobro. Formirano privremeno veće u Beogradu. Ako sam dobro negde pročitala, vi ste bili 2008. u Vrnjačkoj banji u privremeno veću, onda tako da znate kako treba da funkcioniše ta vrsta uprave i koje su njene nadležnosti. Šta očekujete od ovog Beogradskog veća? Očekujem da grad Beograd u narednom periodu vodi daleko odgovornije i bolje nego što je to vodio bivši gradonačelnik gospodin Dragan Đilas. Očekujem da se stabilizuju svi sistemi grada Beograda. Očekujem da građani Beograda imaju mnogo bolju uslugu od komunalne, pa preko javnog prevoza i svega onoga što Beograd čini životnim. Očekujem da to rade na mnogo korektniji, pošteniji i transparentniji način nego što je to bilo u prethodnom periodu. A šta je tačno, koje su tačno ove nadležnosti privremenog veća? Do koje mere oni mogu da utiču na ono što zapravo ono što zahteva Srpska napredna stranka, to je da se provere neki poslovi za koje vi ukazujete da su sumnji? Pa vidite, što se tiče zakonitosti u radu ili nezakonitosti u radu nekih delova gradske uprave Beograda, u samoj upravi Beograda, po javnim preduzećima, ono na što smo ukazivali već godinama unazad, to ne može da radi privremeni organ, to mogu da rade samo nadležni državni pravosudni organi. Zna se ko je vlastan. Privremeni organ i ti ljudi koji sede u privremenom organu trebaju da vode Beograd. Trebaju da vode Beograd na mnogo bolji i kvalitetniji način. A kad kažete vode, na što konkretno mislite? Na te tekuće stvari, jel? Naravno. Na sve ono što čini Beograd životnim. Privremeni organ ima ulogu Skupštine grada, preuzima ulogu bukvalno rukovođenja gradom Beogradom, oročeno, naravno, do konstituisanja nove vlasti u Beogradu. Jel poznajete, pretpostavljam možda poznajete Sinišu Malog, ali poznajete Nebojšu Čovića? Pa vidite, ja sam čovjek koji se bavi javnim poslom i naravno da u tom javnom poslu se susrećem sa mnogim ljudima, poznajem površno gospodina Čovića, poznajem gospodina Sinišu Malog kao veoma agilnog, kao veoma kvalitetnog i čovjeka sa velikim znanjima i koje ta svoja znanja izuzetno kvalitetno primenjuje i to se pokazalo i na projektu Air Srbija koji je fantastično vodio. Da, mislite da su njih dvojica pravi izbor da predstavljaju Srpsku naprednu stranku u tom veću? Podsjetit ću da ni gospodin Čović, ni Siniša Mali nisu članovi Srpske napredne stranke. Ali su na vaš predlog. Srpska napredna stranka nema nikakav problem da stane iza ljudi koji znaju, koji umeju, koji žele. Stali smo tako i iza ljudi koji su ministri u vladi Republike Srbije, a koji su kandidovani od strane Srpske napredne stranke. Stali smo iza ljudi koji su i pre godinu i nešto dana počeli da vode velike javne sektore i javna preduzeća, takođe koji nisu članovi Srpske napredne stranke. Zato što nam je veća želja, najveća želja, boljitak sistema, boljitak građana i Beograda i Srbije, a ne uskostranački i partijski interes. Poznajete Gorana Vesića, on je kao politički konsultant držao i neke treninge funkcionerima Srpske napredne stranke. Jeste možda bili vi na nekom od tih treninga? Poznajem gospodina Vesića, poznajem ga, nisam bio na tim treninzima. Procena je da mi nisu potrebni da imamo određene veštine stečene i odranije, ali čovek koji ima značajnu karijeru, čovek koji je
pokazao da ume da vodi određene stvari, tako da ne vidim i mislite nemam šta loše. Mislite da on u redu rešenje za sekretara tog privremenog veća? Nemam apsolutno ništa. Pa ne možemo ljude da opteretimo u početku. Ne možemo ljudima da stavimo stege na noge ili na ruke i da kažemo pa vi nećete ništa da uradite. Hajdite da im damo šansu. Da. Mi smo prihvatili odgovornost zato što smo ih kandidovali. Prihvatili smo odgovornost jer mislimo da mogu u privremenom organu kvalitetno i korektno i mnogo bolje, mnogo poštenije nego što je to radio Dragan Đilas sa njegovim saradnicima, Belićem, Šapićem i sa tom ekipom da rade mnogo kvalitetnije i mnogo bolje. Ako hoćemo da uporedimo i gospodina Čovića i gospodina Sinišu Malog, čovjeka koji je stekao svoje znanja na inostranim koleđima, koji je pokazao to i u inostranstvu i ovde, možemo li Sinišu Maloga da uporedimo sa gospodinom Šapićem? Sa gospodinom Belićem. Dobro, neko bih možda i poredio, vidjet ćemo svetlosne godine, ali dajte da vidimo šta će ti ljudi uraditi. Siniše Malog, onog trenutka kada je formirano privremeno veće, od tada se otvore taj prostor za raspisivanje izbora u Beogradu. Kada će Nebojša Stefanović raspisati te izbore? Pre neki dan u jednoj televizijskoj emisiji čula sam da namerava i da se konsultuje i sa privremenim većim. Kaže, ne bi bilo dobro da kampanja bude usred nekog kijameta i snega. Kada možemo da očekujemo izbore u Beogradu? Izbori u Beogradu će biti u zakonskim okvirima i poštujući zakonski kalendar. Verujem da će to biti krajem februara ili početkom marta meseca, ali kalendar otkucava, zakon se poštuje, zna se kada su određeni rokovi i tu nije volja ni jednog pojedinca, nije tu volja ni predsednika parlamenta, tu je volja zakona Republike Srbije. Srpska napredna stranka poštuje zakone, postoje određeni okviri, ja verujem da ćemo mi izbore imati u Beogradu početkom marta meseca. A šta čekate, mislim, sad je to na vama, odnosno na vlasti, da odrede ko je taj trenutak, taj dan kada će biti izbori. Izašli smo. Šta vas rukovodi? O čemu razmišljate kada određujete taj izašli dan? Izašli smo mi iz perioda kada je gospodin Dragan Đilas 2007. godine menjao zakon na nekoliko meseci pred izbore. Izborni zakon je menjao. Zato što nije smeo da izađe na duel sa gospodinom Aleksandrom Vučićem 2008. godine. Izašli smo iz perioda kada su se zakon o izboru narodnih poslanika menjao kako bi odgovarao i kako bi dao prednost samo jednoj političkoj stranci. Zakoni u Republici Srbiji se poštuju. Izbori u gradu Beogradu će biti početkom naredne godine, početkom februara ili odnosno krajem februara ili početkom marta. Izbori će tada biti. Ispoštovaće se volja građana Beograda. Privremeno veće će raditi u interesu grada i građana Beograda. Radit će mnogo bolje i odgovornije nego što je to radio i Đilas, i Šapić, i Belić, i cela ta ekipa. I ja tu ne vidim nikakvog razloga za... Dobro, da li sad oklevate da kažete ko je to tačan dan, datum i to, jer još uvek procenjujete da li je vreme da se sa tim gradskim održe i vanredni parlamentarni izbori? Pa ne vidim tu nikakvu sponu, ne vidim ništa što može spojiti te dve vrste izbora. Što se tiče republičkih... Osim da se glasa u istom danu. Što se tiče republičkih izbora, koliko puta Srpska napredna stranka mora da kaže, stranka koja ima rejting, koja ima poverenje kod građana Republike Srbije, i to ne samo po istraživanjima javnog mnjenja, već po svim izborima koji su se desili u Republici Srbiji u proteklih godinu dana, gde imamo rejting koji ide iznad 43-44% i taj rejting osvežava, ali i daje obavezu. Mi ne želimo da tako nešto materializujemo. Posvećeni smo reformi naših društva. Dobro. Posvećeni smo poboljšavanju ekonomske situacije svih naših građana. Posvećeni smo da ubrzamo naše društvo ka evropskim integracijama. Hoće biti izbor vanrednih parlamenta. I tome smo posvećeni. Nismo posvećeni izborima. Mislimo da bi izbori u ovom trenutku bili gubljenje vremena zbog svih ovih poslova kojima smo posvećeni. Ukoliko se opoziciji, nekome u opoziciji, priviđaju izbori, mogu da ih artikulišu,
mogu da ih zahtevaju, a ne da se desi situacija da pre podne šef poslaničke grupe Demokratske stranke, gospodin Stefanović, zahteva izbore, a da već popodne u nekoj emisiji gospodin Dragan Đilas kaže ne, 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 nije vreme za izbore. Da rezimiramo što tako se tiče Srpske napredne stranke, za sada napredna stranka se ne razmišlja. Je posvećena ovim poslovima koji su bitni za naše društvo, bitni za naše građane, tome smo posvećeni i o izborima ne razmišljamo. Da, ko su vam, eto, eventualno partneri na tim nekim izborima, ako ne sad ovim vanrednim parlamentarima, onda nekim sledećim, ili mi Vuk Drašković, neko koga vidite na vašoj budućoj izbornoj listi? Sve stvari na našoj političkoj sceni trebaju i moraju da se rešavaju dijalogom. Ne vidim ništa loše ukoliko politički akteri u Srbiji bez ikakve strasti sede za istim stolom, targetiraju izazove našeg društva, pokušavaju zajednički da reše te izazove kako bi naše društvo što pre bilo u, ne samo u porodici evropskih naroda, već jedno prosperitetno društvo gde bi ljudi bili zadovoljni. Zbog čega bi bio problem razgovarati? Zbog čega je trebao očekivati rovove između nas? Zbog mislim ne, da mi trebamo da... Nisam mislila na razgovor, nego baš konkretno neku koaliciju, izbornu listu. Svako ko deli politiku, ko deli stavove Srpske napredne stranke, koji su veoma jasni, je dobrodošao partner, je dobrodošao sagovornik i ja tu ne vidim nikakav problem. Juče u parlamentu, tokom rasprave, izgovorili ste da je Demokratska stranka, sad da parafraziram, kriva za genocid koji je počinila nad radnicima, aludirajući, pretpostavljam, na otpuštanja. Demokrate traže izvinjenje i napustili su sednicu. Kako ćete, da li ćete danas razgovarati sa njim o tome, ali će se to nekako razrešiti? Treba li izvinjenje zbog istine? Izvinjenje se upućuje zbog neistine. 2008. godine procenat nezaposlenosti u Srbiji je bio 13,1%. A da li je genocid baš prava formulacija? 13,1% je bio 2008. godine. 2012. godine preko 26% za vreme mandata samo jedne vlade je dupliran broj nezaposlenih lica. Šta je genocid? Sistemsko, plansko uništavanje. Sistemski i planski su uništavali 4 godine radna mesta. Sistemski i planski. Vaše viđenje. Ovo je meta... Molim vas, da li je viđenje... Da li je viđenje... Hoćete da izađete na ulicu i sada da pitate ljude koji su ostali bez posla... Koji su ostali bez posla u Srbiji. Možda je vaša formulacija preka... Ovo je metafora. Genocid nad radnim mestima je prava reč za ono što se uradilo nad radnicima u Srbiji od 2008. do 2012. godine. To je prava reč za sve ono što su uradili nad privredom Srbije. A sa druge strane, za isto to vreme je bankovni, odnosno promet samo jedne firme, gospodina Dragana Đilasa, prometovao 38 milijardi dinara. Dobro, ja ne znam koliko je Dragan Đilas prometao. Ja ću vam pokazati, i to je zvaničan javni podatak APR-a. To nije nikakvo izmišljanje. Mene zanima, da li ćete razgovarati sa kolegama iz Demokratske stranke, da li ćete pokušati da, s obzirom da je parlament mesto gde se diskutuje, da treba svi da učestvuju, vi ste taj koji se zalažete za poštovanje nekakvih pravila i za poštovanje među poslanicima. Hoćete li razgovarati danas sa kolegama iz Demokratske stranke da se prevaziđe ova situacija? Što se tiče stavova i što se tiče izrečenih stvari od strane Srpske napredne stranke i sa moje strane, juče u parlamentu, kako stoji tada, tako stoji i danas. Svako mora da odgovara za ono što je radio. Demokratska stranka kao glavna stranka, najdominantnija stranka prethodne vlade, je sa 13 na 26% povećala nezaposlenost u Srbiji. Dobro, izvršila je plansko uništavanje ili genocid nad radnim mestima. Zašto ne kažete da je genocid uradila i Srpska i Ujedinjeni regioni Srbije i Socijalistička partija Srbije i stranka Rasima Ljajića i svi su bili deo te vlade. Da li ste nekada čuli od Srpske napredne stranke
da je rekla ne, nismo mi odgovorni za funkcionisanje ove vlade Republike Srbije. Da, mi jesmo odgovorni za funkcionisanje za sve ovo što vlada Republike kažem, Srbije radi. Zato što stranka, smo najveći... Stran... Pa, dobro. Znate šta, to je bežanje od odgovornosti. Ali, da li ste se nekada zapitali pa nije, za mnogo puta izrečena... Ali dobro, da li ste se nekada... Da vas izvinite, da sam... samo jedna rečenica, ako mi dozvolite. Da li ste se nekada i zapitali zbog čega Demokratska stranka na sva zvona u parlamentu, u svakoj diskusiji, o svakom zakonu, o bilo čemu, pa čak i ovim jučerašnjem zakonu o promeni KZ-a, gdje smo trebali svi da se saglasimo, pominje da je u Srbiji, da je u Srbiji diktatura. Koja diktatura? Diktatura kada svako svakome može sve da kaže. Kada imaju pravo i mogu sve to da kažu. Okay. Koja samo diktatura? Samo imam još jedno pitanje za kraj. Šta se desilo na kraju sa slučajem Vladimira Cvijena? To ste nekako stavili ad acta. A vi ste sa njim imali jednu onako polemiku na, pre svega na društvenim mrežama. U nekom trenutku on je napisao, moj drug Zoran Babić izjavio, ceo narod je uz Vučića, kao nagradu će dobiti mesto predsednika Saveza za umetničko plivanje, tako ide u SNS. Nisam dobio mesto Saveza. Uostalom, ne mislim da se bilo šta u Srbiji daje i dobija. To nije naša dedovina, da li je to Savez, da li je to bilo šta. Pa mislim da su te ta rečenica da sasvim dovoljno govori o svemu. Hoće se nešto na prednjaci izjašnjavati tim povodom ili ste na to ostavili tačku? Vidjet ćemo šta će buduće vreme da kaže. Hvala vam mnogo što ste bili gost Kaži prsta. Hvala vam. Sutra na ovom mestu Sonja Lih, predsjednica Fonda za političku izuzetnost. Ostanite s B92.